Nalazimo se u galeriji Artimedija gde ćemo razgovarati sa gospodinom Nikolom Kusovcem, nekadašnjim dugogodišnjim kustosem Narodnog muzeja, a danas jednim od najbitnijih istoričara umetnosti kod nas i čoveka koji ima zavidno znanje i ne znamo da li će biti neko ko bi mogao da vas nasledi. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Ajde da prvo krenemo. Hvala vam pre svega na lepim rečima, naravno dajete šlagvort onime koji mene podnose. Nisam ni čuven, ni poznat, tako dalje, da idemo deo hrišćanskih, kaže skromnost je vrlina. Dakle, skroman sam bez obzira na to kako izgleda i kako stoje stvari. Dakle, to je suština mog pristupa ovom poslu i prilazim mu baš sa, ono kaže, otvorena srca, to vam je najvažnije. Ali to se u realnosti ogleda u tome što vi ste već dugi niz godina u penziji, ali radite svakodnevno, zato što vaša procena i vaše mišljenje je neprevaziđeno. Dosta se ceni, pogotovo u ovo smutno vreme kad i tržište načeto, a ima i svega i svačega, radi se dosta i falsifikata i tako dalje. Ljudi su ipak sigurni kad neki stručnjak pogleda i rado dođu da, i postoji to jedno pitanje na beogradskom tržištu umetničkim predmetima, da li je video Nikola ili da li je video Kusovac, pa ako kaže da jeste, onda je lakše i onda on ima, to je okrenuo telefon, da li ste videli tu sliku, pošto ih vidim jako mnogo, često mi treba dosta napora da se prisetim da li sam video ili nisam. Jer ja i danas ove stare, ja sam blizu sasvim kraju, tu nema zbora. Ovo je što mi rekao moj divan, na jedan način učitelj duhovni Milan Kašanin, kad sam se s njim krajem 80. godina nalazio, pa ja da se dogovorim za sljedeći sastanak, ja sam pred zidom, nemojte to, ne znam, možda ćemo se vidjeti, možda nećemo. Dakle, ja sam u toj situaciji, tu sem ako imate neki nerealan optimizam. Dakle, u tom svom stavu, gde sam tu prikrio, ja još nedeljno vidim 150 novih slika, ikona i drugih predmeta, likovnih grafika, sve što dolazi kod mene, crteža i tako dalje. Kako izgleda? Imam dosta široko znanje, to moram da priznam, ja nisam srednjevekovac, ali ako vam, to ja znam, još dok sam u muzeju radio, ja sam bio na čelu odeljenja za istoriju umetnosti, gdje su bile i moje koleginice, izvanredne koleginice, stručnjaci za naš srednji vek, Desanka Milošević, Mirjana Tati Đurić i tako dalje, koji su sve znale što se toga tiče, ali svejedno prvo bi mene pitali da im kažem koje je vreme. I onda oni nađe, ja kažem, to je najverovatniji početak 14. veka, onda oni uzmu literaturu i nađu da uporede, da potvrde ono što sam rekao. Dakle, imamo ugrađen taj, ne ugrađen, nego iz drugog iskustva, da mogu da, taj dosta dobro prepoznajem i evropsku umetnost. Ja ne smijem, moj sud, da li imate neko poznato evropsko ime ili ne, ne znači ništa. Ja to ljudima kažem, ali znači to, ako im kažem da ima osnova, da traži, dođu kod mene, kaže, imam, ajde, da kažem, Van Gogh. Kaže, dajte da pogledam, kaže, nemojte da gubite vreme, jer kad dođete na zapadno tržište gde se regulisano, ima stručnjaci za sve, kad kažete dobar dan, to košta istog časa, ti ne razgovaraju, to je taj kapitalistički urađeni sistem gde svaka informacija se naplaćuje, sve košta, ovdje kod mene ne košta, pa da isprečim, kaže, nemojte da gubite vreme, sigurno nije to što vi mislite da jeste, dakle, mogu da vam i u tom smislu pomognem, ali kad kažem, vredi da se potrudite i onda ih uputim, najčešće ih uputim na neko od jačih aukcijskih kuća svetskih, koje imaju svoje stručnjake, znate. I kad im ponako, oni pokažu interesovanje, znači da mogu da zarade na tome, ima osnova. Ako vas odmah odbiju, nemojte ni dalje da, ali moje da vam kažem, ima osnova, probajte. I dam im adresu ili šta ja znam, sad ovi mailovi i ovo za čas se to uspostave veze i dobijaju se relativno brzo odgovori. Ne mora da se strada kao što se nekad stradalo. Ajde sad da kažemo, usmena
procena, odnosno usmeno mišljenje Nikole Kusovca. To govori ne košta nikoga ništa i to svi, to većina zna. I kažem, kad dođe kod mene prevareni ljudi, a dolaze, kažem, pa morali ste da pitate. Ništa vas ne košta, dosta niste pre nego što ste se odlučili da to platite, niste pitali. Pa, rekao, nemojte, ako nisam siguran, rekao bi bar nisam siguran, pa vi se prema tome odredite. A da li dolaze kod vas u tom slučaju, na primjer, i kupac i prodavac? Kako da ne, najčešće tako i jeste. Najčešće tako i jeste, ili bez obzira ako dođe samo onaj koji prodaje, kome ima neka stručna mišljenja koja ova galerija izdaje, nisu tako skupa. Ovo što kaže vlasnik ove galerije koji to zbog države reguliše, zbog PDV-a, poreza i ostalih stvari, on kaže ne boli. Dakle, nisu to enormne cene, ali ponekad izađu. Znate, kad dođete s nekom Save Šumanovića koji je nekad bio nekoliko stotina hiljada evra, a sad je pao ispod 100, bez obzira na sve, ipak je to i na 80.000 je poprilična para ako vlasnik galerije naplaćuje 1%. Znate, ja sad odmah da objasnim, ali da kažem, stalno radim u korist onih koji su, jer računam, onaj ko proda ipak je neka nevolja, znate. I onda, pošto se ta osnovica određuje prema moje proceni, ona je skromnija nego što je realno. Ili što bi kad bi išao za zaradom, pa bildovao ili određivao najveću stopu. Stopu, ne, obrnuto radim. Pokušavam da budem doista ono što kažu, mnogi mi se zahvaljaju, kada se zahvaljaju, služim narodu. stara naša floskula, pa eto, i tako to je istina. Znači, onaj kome je potrebno mišljenje ili potvrda Nikole Kusovca može da vas nađe u Art Mediji, radi se jedan put, sad ne, zbog pandemije zatvoreno je, ali može me naći utorkom od 12 tada se to snimi, obradi sve i na sljedećeg utorka dobijete stručno mišljenje uz neki mali račun koji ne boli. Ali to reguliše, ipak koliko toliko reguliše ovo naše poljuljano tržište. I s te strane mnogi to i kažu kad odete, ne znamo što od blata ćemo vas praviti, odnosno ne znaju treba će da se stabilizuje tržište, da niđe neko ko će s tojim autoritetom pokrivati ono što ja pokrivam. Ja kažem, imam jednu floskulu, kad mene prevare, a mogu da me prevare i prevarili me jesu, onda bar imate dobru prevaru, znate, onda imate, a to nešto znači, dobra prevara znači imate dobro urađenu sliku nekog koja je u duhu toga slikara, ne mora biti kopija. I najčešće ne rade kopije, maheri su maheri, znaju svoj posao. Tako su prevarili u oči Drugog svjetskog rata Geringa, tako je Gering kupio nekoliko falsifikovanih slika Vermeera, znate, to nije bila šaljiva igra sa njim, a i on je se provjeravao, imao je mišljenja najpoznatijih stručnjaka za Vermeera tog vremena, imao je potvrde da su pravi. Ti pravi Vermeeri su rađeni od jednog mahera koji spasio glavu, jer je Holanđan bio, spasio glavu, što hteli da ga streljaju po oslobođenju 45. godine. Govorim kako se to maherski, kako se to radi. On je otkrio sve što je vezano za Vermeera. Dobro poznao njegovu biografiju. Proučio njegove pigmente, jer tad se nije radilo ovim industrijskim bojama i tako dalje, nego pigmentima. Kako su mešani, koji su bila veziva, šta je bilo, kakva je platna koristio, i podloge, drvo, sve je to proučio. Svaki falsifikator mora da uđe duboko. Apsolutno je ušao. Znate, pa kad imate takav falsifikator, malte neko da imate original. Tako izgleda. To je ovo što ja govorim. Prevarali su me, pobar imate nešto dobro urađeno. On je onda otkrio u njegovoj biografiji da je proveo neko vreme u Italiji, neke 2-3 godine, i zato ih vremena nema slika. Jedin se pojavile slike da je kupio rađene u Italiji, vrlo ubedljiva priča. Spasio je glavu jer mu niko nije verovao.
Pa što imate ekspertizu najbolje, koji pravio monografije, direktor nekog muzeja koji se bavio isključivo Vermeerom, kome je to bila životno delo, koji je tvrdio da je to prava stvar. I sad je on morao da dokaže da nije prava, nego da bi sačuvao glavu da je ovome prodao falsifikate, odnosno ono što je on uradio, njegove rukotvorine, a ne pravoga Vermeera. On je to dokazao tako što mu je model za jednu devojku koju je slikao bila njegova svodnica, ljubavnica. I kad je njenu fotografiju stavio za i video da je to isti lik, tako je dokazao, tako je spasio glavu da ne bude streljan zbog onog što je uradio. Znači, posle je mogao da odgovara za prevaru velikoga kolekcionara Geringa, ali nije, Gering nije bio u modi. A kod nas kakvi su falsifikatori kad smo se već dohvatili? Sad je, najčešće su očajni i najviše se falsifikuju dela ekspresionista, tamo gde možete slobodno da se izrazite, hoće da falsifikuju osim Konjovića, koji im je vrlo zgodan da uđu, mada je Konjović dobro obrađen. Bio je sujetan čovek i gotovo svaku svoju sliku je evidentirao, zapravo njegov kustos dugogodišnji, Irma Lang je to jako dobro uradila. Šteta samo što te brojeve koje je on stavljao pozadi ili oni koji su radili za njega, možda i sama Irma za galeriju i tako dalje, nije identifikovala u tom katalogu, ali svejedno. Najveći deo tog materijala je obrađen, publikovan i tako dalje i vi se danas lako snalazite i sprečavate ove koji pokušavaju da vam uvale lažnog Konjovića. Jako mnogo lubarde. S lubardom sam jedno vreme radio i onda kad sam vidio da ima više lubarde nego što je to lubarda mogo da proizvode, u najmanju ruku ko da je Gravac. Koji je sam rekao da je napravio preko 10.000 slika, to je ogroman opus. Ogroman opus. Inače, 23 slika godišnja dobrog autora koji nije Konjović, koji ne ide ekspresivno, je Lako ili Bijelić ili Dobrović, tako dalje. Oni imaju nešto, ali to isto njihov opus nije veliki. Kako god saberete, ni Bijelića koji isto tako slikao dve na sat. Mogao, ne uvek, jeli? On je ipak ima opus od 1000-2000-3000 predmeta, to Smail Tihić koji ga je popisao, pa to malo pomaže, nije dobar, upotrebljuje mnogo njegov katalog, ali pomaže. Pomaže da se snalazite, sad branite od ovih koji pokušavaju da rade u robu. A sad, ovo što ste me pitali za ovo vreme, opasno je što su čak, pošto je ponestalo para, pošto i ovi dobri slikari koji ne mogu da prodaju ništa, napravit ću vam dobru sliku za male pare, iskušenje je veliko. I oni mogu da vas prevare, to su majstori koji mogu da uđu u ovo, ko što je ovaj koji je Vermeera skidao, ušao u bit, pa da, a daroviti su, zanat završili, akademski obrazovani i tako dalje, ne mogu od svog rada da žive, pa hajde sad podelit će s nekim neki, jer to ipak nisu male cene, znate. A koja je razlika u cenama između falsifikata i originala, naravno dok se ne vidi da je falsifikat, jel može i po ceni nekada da, ili one prate apsolutno? Sve znaju, oni koji rade i koji slažu priču, to je isto vrlo važna priča. Znate, svaki iskusan ko se bavi ovim stvarima pita poreklo. Znamo dakle, jer slika nije mogla da izleti sad, da je nigde nije evidentirana i pogotovo koji je neki veći format. Sećam se jedne moje greške koju sam napravio, svesno napravio. Više mi je vrlo zanimljivo i objašnjava mnogo od ovog o čemu mi sad razgovaramo. Pre jedno 10 godina došao je kod mene čovjek sa izvanrednom slikom. Jedan dobošar. Vidim dobra slika, onako, ne mogu da... Najviše na lubardu. Najviše na lubardu. Ali lubarda se potpisivao. On nema potpisa. Ovde nema potpisa. A on nije nimo identije. A drugo i veliki je format. I datiranje mi je bilo jasno. Ja sam je po načinu slikanja računao da je u pitanju lubarda 36. 7. i tako dalje. Jedan socijalni motiv. Jedan bosonogi dobošar na ulici i tako dalje. Pa rekao sam ovome, znaš, nisam si, ali slika je toliko dobra da ću je staviti pod lubar da bi se čuvala, da ne propadne. Jer ako je ostavite nepoznat autor, nema vrednosti, gotovo je. Vi ste
radit će s njom, nestaće, propašće i tako dalje. Kad pomenete ime, to je već neki kapital i tako dalje. I neki mladi čovjek iz okoline je to i uzao, kupio tu sliku, ne punom cenom, dakle, pošto nema potpisa, nije do kraja, verovatno je bila, ne pratim taj deo koliko, ali ispod realne cene da je to Lubarda iz tog vremena i tako dalje. Međutim, ne lezi vraže, gledao sam neku seriju, neki prilog o Mići Popoviću i njegovoj izložbi napravljenoj na Kalemegdanu 950. godine i vidim na zidu tu sliku, Mićina slika. Znači Mića. Ja, ma onda mi proradi, istog časa se sve složi. Mića u to vreme kaže da je pod uticajem Lubarde. Vrlo jasni. Tako da odmah pojurim katalog, nađem i lepo ta slika nepotpisana, što Mića se isto potpisivo redovno, ovo je nepotpisana. Ovaj divan naziv kaže Dobošar iz ulice Orlovića Pavla. Dakle, sve se složilo kako valja, odnosno zovnuo čoveka i rekao, mislim, reprodukovan je u ovoj moje knjizi pregled 20. vijeka, jer je vrhunska slika. Tako se sačuvala, ali idete svesno, napravim to da ne bi slika se izgubila, da nestane, jer kad je stavite nepoznat, gotovo, njena sudbina je zapečaćena. Odnosno, odnos prema njoj je vrlo aljkav, ili opovršan, ili ide bud zašto, razmeni se, čim ne, a kad obezbedite da ona nešto vredi, ona će se čuvati, nema zbora. I čim onog časa kad se proda, bilo što da je uloženo, ono se čuva. Znate, jer neki kapital u njoj postoji i odnos prema takvoj slici je, nije govorimo o slikama, može biti grafika, može biti crtež, mozaik, temper, može biti zidna slika, svašta može da bude i tako dalje. Eto, to su te stvari zbog kojih se dolazi kod mene. Ja tu dosta dobro pratim, znam, a onda iskustvo me naučilo, znam na 100 načina, gledam da li je pravo, ja kad, najčešće na prvi pogled. I taj prvi utisak je dosta značajan, često mi se dešavalo da od prve imamo, pa onda se pokolebam. Čim počnete da analizirate, otvori se 100 puteva i možda vas odvede na neku od tih stran putica. Jako poštujem prvi utisak, jako poštujem i on mi dosta znači, nije zakucano, ali dosta znači u poslu koji radim. To ljudi to uglavnom prepoznaju i prepoznaju dobru volju. Ovo što kažem, svakome sam na raspolaganju. Kogod me pita, dobit će odgovor. Nema toga koga sem ako dođe, da dođu i takvi, poluludi ljudi, ima svega i svačega. Imam muke ponekad sa nekim ljudima koji dođe opsednuti. Znate kakve su ovde stvari? Ima ljudi dođe stvrdo ubeđen da ima Picasso. Ja šta da kažem, nije, nemoj tema. Neće da vas čuje, jer on već ima milione u rukama, znate. I ta vera i ta potreba da to imaju i vodi i ovdje prave one, šta vi znate? Pa ništa ne znam, pustite. A šta me pitate ako ne znam ništa i tako dalje. Dakle, zna biti vrlo neprijatnih situacija. Malo pre kad smo razgovarali, objasnili ste mi neke od metoda kako proveravate starost slike, bilo bi zanimljivo da nam to kažete. Pa mogu vam čim put, govorit ćemo ono što je taktilno i što je lako, osim prvi vizuelni dodir. Okrenete, pogledam podloga kakva je, može biti platno, drvo i tako dalje. Procenim da li je autentičan, ali pazite, to može da bude. Kod mene su dolazili sa navodno ikonama, vidim da je kopija, ali recimo nađu dasku neke stare ikone, savršene ikone, koje je izgubila bojeni sloj i na njemu slika je. Sad je treba da otkrijete. Ispričat ću jedan slučaj. Moj profesor, jedan od najboljih poznavalaca naše srednjevekovne umetnosti, koji je utemeljio našu modernu istoriju umetnosti, Svetozar Radojičić. Bio sam svedok tome. Došao je u muzej, naš restaurator i dobar kopista, Duško Mihajlović, je napravio na jednu, tako našo jednu stara daska napravio, i ovo, moj profesor kaže, 12. vek. Juče napravljeno, jel'e. Ali tu se treba prepoznati. To je ovo što vam govorim, što ja dosta dobro znam. Znači, prvo proveravam čim mi sumljivo, proveravam svežinu bojenih slojeva, jel'e, da vidim da li su stare ili ne. Ako vam nokat ulazi ili pipnete tamo gde ima paste malo, pa sveže,
možete odmah da otpišete. Drugo, proveravam ako je platno, stavim je na uvo, pa povučem pozadi prstom, ako pucketa staro je, ako je sveže, neće da da nikakav zvuk. Onda ako je novije, vlažnije, ne živom se kože. Imate sto načina na koje možete da utvrdite. Ovako grubim pregledom, ja ne pravim forenziku, nažalost bilo bi bolje da imam forenzičare pored sebe, pa im dam da proveravaju i tako dalje. Mada i to ništa ne znači, vidim sada Vinča pravi neke papire, ne bi tome poklonio nikakvu pažnju, znate, ne utvrdi da su boje iz vremena ili nisu. Lefranka možete da kupite od početka veka 20. pa do danas, rebar, talensa, boje, to su broje koje se proizvode, ti pigmenti ne znače ništa. Mogu ih koristiti i Lubarda, i Milo, i bilo ko drugi. I što ti dokažete da su boje iz tog vremena, pa što znači? Ništa ne znači. Dakle, ali meni bi pomoglo. Meni to ponekad pomogne, ponekad mi je potreban takav oslonac, ponekad mi je treba i znam šta bih pitao, na šta mi trebalo odgovoriti, ali nažalost ja to ne gura, onda bi to i koštalo. Da. Jer ja gledam ova što sam rekao, kad dobijete analizu kao što je Vinčelj, to košta 50-60 hiljada dinara, nije malo ta analiza bojenih slojeva, lakova i svega što ide, podloge, što se mora uraditi kad se radi forenzički pregled slike, onda to doista i košta, tu nema zbora. Ali tu govorimo o delima. Kod mene to ne košta, u tome je cela stvar. A malo me, mogu me prevariti, ali retko. Interesantno isto da kažemo da falsifikatori itekako prate vaše kretanje, tako da kad malo odete na odmor, onda oni krenu da cvetaju. To je bilo poznato. Ja već poslednjih 15-20 godina provodio sam leto sa pokojnim Ljubom Popovićem na Svetoj Gori, smo bili provodili celo leto, 2-3 mjeseca, znači 2-3 mjeseca me nema. Za 2-3 mjeseca ovi koji rade fejkove, koji kopije, podvale i tako dalje, oni razgoropade se. Međutim, vrlo brzo je tržište na to odgovorilo, pravi kupci su znali, jeli, ako se dogovore, ako im se učini da, ali da dok ne vidi stari lisac, jeli, dok ne dođe sa odmora, dogovore se, novac se stavi u banku, slika se čuva do tog trenutka da kažem da ili ne. Ako kažem da, onda se to dok da Nikola završi letovanje. Jest, da. Ne pogleda, da baci oko, to je to klasično pitanje, je li video Nikola. Jest. Sad bih se ja dotakla teme krađa. To je jedan od najunosnijih biznisa u svetu. Sad ću vam kratko reći, odbrana od krađa je dosta laka. I nije tako kako se priča. Čim obradite jednu sliku, to znači preporučujem svim vlasnicima dobrih slika da ih osiguraju jednu godinu. Za to osiguranje onaj kojim to radi mora da napravi sve, da da tehničke podatke, da snimi, da napravi i tako dalje. Kad to imate, više krađa ne znači ništa. I imate s čim da pratite, imate policije, kad date fotku i sve podatke, ona može da uhvati, možete da pratite. I da kad god se nađe, vraća se vlasniku. Dakle, ne zastareva. Vlasništvo je nedodirljivo. Zagarantovano. Prema tome, o muzejima da vam ne priča. Muzeji sve bi morali da imaju apsolutnu dokumentaciju i krasti iz muzeja je besmislica. Ja kad čujem da su nešto pokrali, skoro su. I to neke naše naivčine tu. Onoga Sezana koji je negdje iz Švajcarske, dečak sa crvenim prslukom, doneto ovde, rekao su samo budale to prenesu ovde, šta će im kojeg zavola, ne mogu nikome da prodaju. Najčešće ih uhvati osiguranje, koje je osiguralo tu sliku, to osiguranje su velika. I da ne bi platili osiguranje, oni daje kao nagradu koju nešto, vi za veliku nagradu, sad ne možete sliku da prodate. Koja luda uzme sliku koja miriše na kvarnu robu, na ukradeno, znači morat će znatno ispod cene. Znatno ispod cene i oni se na to ciljaju, na to što osiguranje jave ovi u hoteli, tako se to rešava. Dakle, krađa nije opasna ako ste obradili materijal. Opasna je krađa kad je neobrađen materijal, kad vam ukrade, ne možete ništa, kaže, ukrali su, imao sam, ja sam imao ovde prijava, pomagao sam, umrla je davno, novinarka Politike je bila, koja je radila krađe kod nas i tako dalje, tu je
od policije, recimo, dovoljno, prijavljuje neki tu da mu je ukraden Van Gogh u Beogradu. To je priča za malu decu. Uh-huh. Vidite, odmah da nešto da je bila ili reprodukcija ili nešto tako, da nije bila, pa ali je prijavljena policiji, jer neki novinar je bio u pitanju, koja je novinarka poznata strana koja je imala navodno Van Gogha. Dakle, očigledno, kad se dobro pogleda, da to nije bio Van Gogh, nego nešto od ovo što ja govorim, ali je zvanično prijavljena kao krađa Van Gogha u Beogradu. Van Gogh je obrađen ceo. Dakle, van njegovog kataloga, kad se nešto pojavi, besmisleno je. I tako dalje. Dakle, hoću da kažem, samo ono što nije obrađeno. Zato se vlasnicima toplo preporučujem ili da imaju dobru obradu, da uzmu stručnjaka koji će im napravi zbirku, da popiše sve u snim i tako dalje, da u slučaju nestanka vi kad policiji predate sve, vi ste gotovo rešili svoj problem. Rešili i oni će sporo rade, ali imaju oni svoje, ovi mene, sve oni pregledaju, u nikoga ne veruju, to je policijska priča. Jesu vas kontaktirali nekada? Pa reći vam jedan put, bilo je čak jako ružno, taj moj kolega mlađi je bio čak pomoćnik ministra kad se to dogodilo, ministra za kulturu Srbije. Bila ja sam napravio jednu izložbu koja je bila u Bijeljini, iz Bijeljine pa je Jovanović je došla u Aranđelovac. Iz Aranđelovca je pokradena. Bila je neka oružana pljačka. Tu je trebao da odgovara naš ministar. Koji ministar? Mislim da je bio Mihajlović. Uh-huh. Znate, oružana pljačka u muzeju, to nije za muzej nesrećnih. Došli 5-6 naoružanih ljudi, vezali čoveka. Tome se čuvara preko noći popljačkali, odneli te stvari. Ali ja slušam tog ministra za kulturu, koji me očigledno nije mario. On je bio izrazito, o njemu sam i ružno pisao. Žao mi je, bolestan je sada. Da mu je slađa američka balega od srpske pogače. Eto, otprilike takve ljude je bilo. I on je to znao. I on je, gledam ga, uživ, govori, kaže, to su kustos. Ja sam je radio, tipovali. Ja tipujem, pa pošaljem ljude, pa pokradu, pa ja onda sa lopovima delim pare. To je otprilike bilo to. Sutra ujutru, ili možda iste večeri kod mene dva policajca da provere šta ja znam. Znam sve što znam, sam radio. I to je posle 10 dana je uhvaćeno. Kad smo se dohvatili krađa, jeste imali neki odnos sa Draganom Karleušom? Kako da ne? Uh-huh. Kako da ne? Pa oni, više su me oni nadziravali. Dobro. Nadziravali, s Karleušom jedan put tako iznenadio, prijatno. Ja sam, po nekoj drugoj osnovi, kao te kad ste sumnjili, ja, a on je uvijek bio uz, što moj posao, tako je, uz vlasti. A ja sam bio često kontra vlasti, uh-huh, tako dalje. A ona godina ratna vremena, zbog kojeg su mi mnogi zamjerali, kontaktirao sam i sa Arkanom. Arkan je bio specifičan kolekcionar. Uh-huh. Volao je slike koje su odnosile na Prvi svjetski rat. I glavna ličnost koju on, i kod njega bio je sav srećen kad je kad sam mu potvrdio da je dobio jedan falsifikat, jer je on vid prepoznao, kaže, i znao sam ja, profesore, da je, kažem, ne valja ti slika Vasoje Škićevića, koji je bio dobar slikar Prve srpske armije u Prvom svjetskom ratu i pravio dobre slike, to je on skupljao, oficire, ono što je vezano za vojsku i tako dalje. I u to vreme je vrlo radosan kad me pita i odgovarao, a on je imao u Čumićevom sokačetu neki ofis, nešto je, kod nekoga je radio nešto. I ja kad prolazim tamo, izlete, ne kaže, hoće komandant da vas vidi. Ja ućem, bilo mi zanimljivo, pitam šta ima. On je tad barao po Slavoniji i tako dalje. Ja sam bio angažovan po drugoj osnovi također bio sam na našoj strani. Je li imao zanimljive primjerke? Molim? Je li imao zanimljive primjerke? Imao, jako dobro te koje su odnosile na Prvi svjetski rat. Uh-huh. Ne znam kako je to sve završilo, kako sad to izgleda, ali je činjenica da je napravio lepu kolekciju toga što je on voleo i što je radio. Proveravao je, znao je da pita, kao i svaki pametan čovjek, kako ništa drugo. Profesore, šta mislite, dobro je, kupuj. A kako on reaguje kad ste mu rekli? Sad ću vam reći tu Karleuša,
kaže, a vi svraćate, tako da, molim me, zaskoči, kod ovog Arkana. Znači, prate sve, da u prozor, oni me pozovu, ja uđe, pogledam, šta ima da vidim ili da odgovorim na pitanje. I ja sam bio rado znao da pitam neke stvari, što su mi neki zamerali, i danas mi zameraju. Sećam se jednog našeg slikara koji... akademika koji me nije podnosio zato što sam ja s Arkanom. Kakve veze imam s Arkanom? Bio sam sa svima njima, znate. Recimo, to su čudne stvari, ali neke stvari moram da istaknem u ovom poslu kojim se bavite. Jednog dana su kod mene došli neki drugovi, to sam otkrio, nisu bili, iako to ovo vreme nedavno, vreme jula, znači 92. trese i tako dalje, dolaze kod mene sa jednom slikom da me pitaju, da im potvrdim, oni imaju potvrdu od nekog našeg vajnog stručnjaka da je to Nadežda Petrović, velika slika. Kažu, znate šta, ako mene pitate, nije. Vidim, njima bilo palo teško. Kaže, pa ako me pitate, moje da vam kažem. I tako, ali mi imamo, pa drži, ako verite tim papirima, šta vam ja mogu? Ali to je naša drugarica Mira dobila na poklon. I Mira to kao skup poklon nije zadržala, nego predala direkciji Jula. Za mene je to veliki čin. Znate, vi kad dobijete, to je i ono što bi trebalo da se ponašaju naši Vučići i ostali. Kad dobiješ skup poklon, ne, meni je to poklon tebi, nego Srbiji, pa to ide pravo, može, dobiješ vino ili nešto, to je prirodno da ide na tebe. Ali ako dobiješ skup predmet, sliku, on mora da uđe u ostavinu koja ide prema državi koju ti zastupaš i tako dalje. Meni je to kupilo me. Mada sam s njom imao rođeva i s njom, ili ona sa mnom, sasvim sve jedno. Kakva? Ja sam negde, valjda, 94. ili 3. dao neki intervju, a pošto sam jezičar, vidite, laprdan više nego što treba, za Prištinsko jedinstvo. Gde sam, to je bilo vreme kada je ona kritikovala Srbe s one strane Drine. Meni Srbi s jedne, druge, treće strane su Srbi. To ne može. I onda sam ja tada rekao jednu rečenicu, koja da bi takve kao što je drugarica Mira Marković slao na po 15 dana da okopavaju kukuruz u Padinskoj skeli. Dakle, nisam teo velike sudove da kažem koji dele Srbe s jedne strane i druge strane. I ona je nudila taj proletarski internacionalizam. Ja sam rekao da između mondijalizma i proletarskog internacionalizma ne vidim razliku. Poništavamo je nacionalno biće. Poništavamo ono po čemu ja se identifikujem. Dakle, zbog toga mi je bilo nešto, nije, svi kažu da je bilo zlopamtilo, ja sam te godine me neko prijavio da konkurišem za ono podvig godine, politik, ne podvig, nego novosti daje onaj čuveni plakete zlatne, ja dobijem to, a ona je bila predsednik žirija. Ja sam vidio da nije zlopamtilo. I onda sad kad ja istaknem ovaj njen čin, odmah sam ja Miloševićevac ili sam uz miru, niti me zanima i oni, nego me čin njihov raduje. Raduje me da ima takvih ljudi, znate. Dakle, to je ono o čemu ja razgovaram ili kako reagujem na neke stvari. Tako i ovo Karleušino, kaže i to kod Arkana, pa kod Arkana, šta mogu. I na tome se tako završi. Pa nije ništa drugo moglo da bude. Bili smo na istoj strani, pokušali smo da uhvatimo ove koji, shvatio je to, mislim, Karleuša na kraju vrlo dobro, ma da se oni stave odmah, čim se nešto, policija sve gleda sa neke podozrive stvari. Krenuli su tad kad su na mene udarili preko istražnih organa i tako dalje. Naime, oni su računali, pošto ja to dajem te papire, da vi dođete kod mene, pa ja vama napišem da je to pravo, pa onda ti vi prodate, pa mi delimo pare. Pa tako ide generalno struktura. To je tako se razmišlja. Kao što su za vreme rata, jer sam išao i spasavao naše stvari sa ratom zahvaćenog područja, lepo čujem kako komentarišu, šta bi se Kusovac strsio da ide na ratom zahvaćena područja gde možeš glavu da izgubiš. Ja sam 1991. bio iza Pakraca, zege bile u Pakracu, ja iza išao na Zvečevo, na Voćin i radio.
kaže, spasavao što se spasiti može s tog prostora, ovaj, ako da nema interesa, on prodaje ikone. Tako, to vam je tako, morate se štititi. Ja sam, pošto sam iskusan i sve znam, našto znate, nisam poletarac, pa da me, uvek sam radio tako, uspostavljao takav sistem rada, da može sve da se kontroliše, znate, može sve da se proveri, jer to kada sam radio na terenu i prenosio ovde, uvek sam radio tako da na terenu obradim materijal, pripremim za transport i tako dalje, i onda crkveni vlasti ili ono za koje sam radio taj posao, napravljene sve stručne spiskovi i tako dalje, dan tri adrese, pa da oni biraju kad dođu, tri adrese, i da nikako ja ne budem u prijemu kad taj materijal stigne u Beograd. I nešto sam davao adresu, ako je crkvenog muzeja, Patrijaršije, pa onda muzej Republičkog zavoda, odnosno adresu Republičkog zavoda za zaštitu spomenika, to je Boždarađije, i Narodni muzej, koji je nešto radio na tome gde sam ja bio. Ali bez obzira, kad bi to stiglo ovde, ja nisam poštajao. Nego je neko drugi primao taj materijal, što vi ne upakujete, pa primite, ne bi vas oprali. Znate, kad je neko zloban, on je zloban dok kad vam traži, tako je i kod ovih stvari uvek bilo. I ovo što su me tada bili optužili, zato sve je palo u vodu, naravno. Tim pre što su se obratili stručnjacima iz muzeja, na ušću da im potvrde za tih 5-6 slika, da li su prave ili nisu, sve su bile onako kako sam ja napisao. Da ste, rekao sam, da ste mene pitali, ja bi vam našao gde su me prevarili. Ali niste me pitali, pa neću da vam kažem. Ali toga ima, to može da se dogodi. Nađu, znaju sve slabosti, vam znaju. Ja sam sentimentalan čovek i kad je neko u nevolji, hoću da zažmurim, a to ne treba. Treba biti surov do kraja, profesionalan. To sam naučio, do duše, dosta rano i u Narodnom muzeju. Reći vam zašto sam i kako sam to naučio, da surovo ljudima kažem istinu. Znate, bio sam mlad kustos, možda 10 godina u poslu, i bio sam potrčko u muzeju, odnosno ja sam bio ko je dočekivao, kogoda dođe, za bilo kakvim materijalom i tako dalje. Jednog dana zovu me sa portirnicu da neki za otkup, da ono sliku za otkup. Ja sam sišao dole i onda ono neku veliku sliku pogledam, beznačajno za nas, neka evropska mazarija 19. veka ili tako nešto, kažem, nije za nas. Kad je čuo čovek paljbu, ko ste vi, ko vas je doveo ovde, šta vi znate, ja imam podatke da to vredi milione i tako dalje. Znate, na portinici čuvari, ovaj osoba, ja šta možete, trpite i izvinite, ja ne može, dok sam ja neće, pa prijava muzeju, ko tu taj neće, ne zna ništa, prima tu, treba da odredi sudbinu materijala. Ja sam to i zaboravio posle neprijatnosti koje sam boravio, prođe godinu dana i dolazi jedan čovek, sasvim, nisam ga prepoznao, sasvim skroman u crnom, kaže, sine, ja sam došao da se, bio stariji čovjek, da se izvinem. Sve prošle godine ja sam vam svašta rekao i tako dalje, da se setim o čemu se radi. Znate, meni je tu sliku pogledao i kaže imenom i prezimenom slikara koga sam cenio i dobar mi je prijatelj bio, Laleta Stankovića, koji je pogledao tu sliku i rekao, to je 18, to vredi milione i tako dalje. I on je celu svoju filozofiju ili svoj životni stav zalazi da ima sliku koja vredi milione. I sad dolazi u muzej i jedan klinac nesio da je primi. Ne vredi, nije za nas i gotovo. A meni se žena razbola i treba da hemoterapija da je vodi u ovom računu, sad će da proda i reši ceo svoj problem. Da vam sad kažem, gospodine Kusovac, ne samo što nije, nisam sliku prodao, svi su rekli kao i vi, nego mi je i žena umrla umeđu vremenu i tako dalje, i duboko se izvinjava. Dakle, onda se shvatio da ljudima treba, ne smete ih ostaviti u uverenju da imaju nešto ako nemaju, jer oni na tome izgrade da poseduju neka sredstva koja će u trenutku velikog zla, i kao što je on mislio, sad će ženu da izleči, odvešće u Pariz na hemoterapiju, jer se tad išlo tada tamo, a to je koštalo ohoho, kao sad ovo što skupljamo za ovu decu, što mi nije po volji, ali šta možete.
A recite mi, je li bilo momenata da ste pomogli Karleuši u nekoj istrazi, da je vraćeno neko? On je više se bavio arheološkim predmetima. Naš muzej mu je pomagao, dolazi je kod nas, to kad se nađe ostavine novca i ostaloga. I arheologija je najveća šteta. Kod likovnog predmeta nema mnogo. Nema mnogo ni šanse da se iznese, da se napravi neka mućka, a sa onim što nije evidentirano, što je izvađeno iz zemlje, nije ni prošlo, velike su šanse. Antički predmet i Srbija vam je zemlja gde god zakopate izađe, ili Vinča, ili neka praistorija, ili neki srebrni novčić, ili čak i zlatni, i tako dalje, obećana zemlja za nadri arheologije, i oni su bolje opremljeni od muzeja, imaju tragače za metal, to su imali pre nego svi napipaju i tako dalje. Tu je Karleuša više radio. A kažete mi, Arkan, kako je reagovao kad mu kažete da je falsifikat? Predamnom je zvao toga od koga je dobio. Nije, to je dobio za svadbu. Dobro. Sa cecom, pa su mu slali poklone, ljudi su mu sve. I onda iz ove toga, iz nekog, iz novog, znaš, ono zvijezda mi dao, ono je falsifikat. Nije bilo drame. On se izvinjavao, ne, pa odnosno mu zamenili za neku drugu. Dobro, to je fino. E, a kažete mi, sad ste spomenuli Vinču. Od Lepenskog vira, pa sad imamo jednu veliku prazninu do nekog rimskog doba. Da. Kako se gleda uopšte na taj period? Gde smo mi? Postoji sad ta neka nečinjenica, ali da kažemo, neko ko zastupa tu teoriju da su to bili nomadi, pa su se selili, pa tako dalje. Zašto postoji ta praznina i gde smo mi od Lepenskog vira nadalje? To ćete pitati nekog arheologa koji se bave tim periodom i tako dalje, pa neko oni odgovaraju. Što se mene tiče, taj deo ne dodiruje me mnogo. Prvo, to nije ovo iz svega, vidite, ja sam nacionalista, pratim svoje korene koji su pouzdani, ja ih pratim od nekog vremena kad sebe prepoznajem u genima, prepoznajem šta nosim, dakle od vremena Lazarevih i tako dalje, od našeg opredeljenja za stradalnički put. Mi jesmo se opredelili za carstvo nebesko, a ne za ozemaljsko, ali to ne znači da smo nebeski narod, nego stradalnički narod. Vi zbog svog velikog opredeljenja ili pogleda na tu stranu možete samo da stradate. To su oni moji preci, tako objašnjavam, koji su 27. marta izašli na ulice, kaže, Engleze ih izveli. Koji Englezi? Vaši geni vas izveli da uzviknete parolu koju niko u Evropi nije ni u svetu izgovorio. Bolje grob nego rob. Znate, pa treba narod imati takav da izađe s tim. I sad vi to ne podeštavate, taj stav koji je iz vaših gena izašao da ga dovedete na to. Englezi nas izmanipulisali. Jes malo sutra Englezi izmanipulisali kad imaju osnova, kad nema manipulacije i tako dalje. Nek probaju sad da nas izmanipulišu, pa neće moći. Posle Ave Justina neće moći da nas ovi sa zapada tek tako žedne prevedu preko vode. Znate, jer to je taj, ne samo Ava Justin je samo plod onoga što su još Rusi u 19. veku narodnjaci znali. Znate, kad uzmete literaturu Danilevskog i tako dalje, pročitate i vidite do koje mere istok i zapad razdvojeni sve vam postani, da nema šanse da se tu bilog časa pojavi neka harmonija. To se vidi danas. Danas pogledajte kako, gledajte se na ovoj vakcini, kako se zove, da li Sputnik, da li je ova, da li... Dakle, vidite od jedan put netrpeljivost totalna. Dakle, i kad to imate, onda vam je jasno, odgovori su mi jasni. S te strane ja imam jasne odgovore, može biti može biti da sam u zabludi, ali su takvi. Da. E, ostali smo dužni, malo pre ste spomenuli Savu Šumanovića i velike cifre. Sad stanite, došao jedan Sava Šumanović, pa ćemo da pogledamo. Dobro, dobro. A, nećemo i da gledamo. Nećemo ni da gledamo. To su te njegove rusinke male. Celu seriju je napravio 39. Ima i koliko god što uklapa se u celu priču bez ikakvog problema. S moje strane uvijek ćete imati potvrdu da imate jednu od dečijih portreta rusinki, već kako ih je zvao tamo sve, na koji način, jeli Slovakinja, sve, ba nema dečke. Pa tako, to mi je posao. A imam i popis celu knjigu, to je mnogo važnije. To je moja tetka, koja je tu na slici.
Jako dobro. I ima njena priča. Sad da vidim da li imamo još u knjizi. Da li je to moja koleginica popisala koja sve zna? Koja je bolja od mene? Evo ga, ako je tu, vi ste završili posao, nemate šta da razgovarate. 39. Ne, obradova se moja koleginica kad dobija još jednu više. Imate pravo, stvarno ima nikakvog zbora. Sve je kako... Nešto se tiče vrednosti, nije pretarana. Nije pretarana, ti portret, ovo govorim da budete ovako, sve što dobijete između 25 i 30, vi ste dobar trgovac. A i tu sam skeptičan. Više na ime nego na kvalitet tih portreta i toga što stoji. Mislite 25.000 eura? I na 25.000 eura, u ovim eurima govorim. Kako se cene formiraju? Znači, Šumanović je, kao što ste malo pre rekli, u jednom momentu im dostizao do milion. Vreme ima svoje. Tržište to određuje. Tržište i tako dalje. Mnoge stvari da se, treba da se slože, da nešto prorade. Sad vidim opet neka revitalizacija tržišta. Pojavljaju mi se neke cene koje me zbunjuju za neke slikare za koje nikad ne bi toliko izgovorio, a koje ovi koji posreduju, izgovaraju. I to moram da poštujem, znate, da u informaciji, da ne oštetim kao što je ovaj sad čovjek ovde bio. Ja sam mu dao jednu informaciju koja je optimistična. Nisam siguran da može da dobaci ovo što sam rekao, ali je tu, to je negde i realno prema svemu što stoji. Ako se, ovo sam govorio, ova dobra slika iz 41. Od 41. on se nije potpisivao. Ovi pejzaži. Pejza nije se potpisivao jer su Hrvati zabranili ćirilicu, a on je htio se potpisuje ni francuskom, ni bilo kojom drugom transkripcijom osim. I onda je stavljao godine, a nije stavljao svoj potpis. Tako da slika je, ali jako dobro, iz 41. godine. Istorija, sve je poznato, sve je kako valja, kako ovog zapoveda. 80-90 može da se nategne, a vlasnik traži 110-120, ne može. Ne ide i gotovo. Ne ide. Prema tome, a i video sam druge prodaje, tu sam pomenuo i ovo što je ovaj Ilićević prodao 4-5 za 40.000, znate. Da. Skupili moji prijatelji, Adok je, najbolja zbirka je u Beogradu je valjda Aleksandar i Dragan Obradović, to su ovi mladi naslednici Jove Obradovića. To je velika firma koja se zove Adok, radi naravno sa lekovima. Tu su velike pare. Ko su veliki kolekcionari kod nas? Pa ima ih, ja sam pisao o njima u ovoj mojoj knjizi sad koju sam objavio 20. vek, posvetio sam jedan članak o tim kolekcionarima i pratio kako se kolekcionarstvo kod nas razvijalo, kako je išlo, jeli. Od danas tekućih nekoliko postoji koje prave izvanredne kolekcije. Prave izvanredne kolekcije, Ima ih više. Neki su već i publikovali, obradili, ma... A kad je izašla ta, ja ne znam za ovu vašu... Molim? Ja ne znam za tu vašu knjigu o kolekcionarstvu. Pa to ne možete ne znate, rasprodala se treći dan. Jel tako? 800 tiraž je bio 800, nestala. To je nacionalistička knjiga. To je srpsko stanovište. Srpsko stanovište koje vi baš ne mare. Evo ta slika što sam govorio do Boša. A, do Boša. Da. Krebu, posle se preradi. Ovo je ta što ga pominjem, Bogdanović iz Sremske Mitrovice. Ima njegove slika dosta ovde. Ima i onaj naš trener, ima dobru kolekciju. Vujošević. Vujošević. Koji isto napravio dosta dobru kolekciju. Kako oni čuvaju svoje kolekcije? Radivoje Dražović. Radivoje Dražović je napravio, jedno izlagao je, već je išla kolekcija, pokazana je, jako se dobro zna. Taj način na koji on nabavlja i pravi svoju zbirku je uzor za ovo vreme. Jer on ne samo što kupuje dobre slike, proverene i tako dalje, nego nega tih slika, čuvanje tih slika, obrada tih slika, bolje nego muzeji. Bolje nego muzeji. Molim?
Šta ima sve u svojoj kolekciji? Pa ima jedno 150, uglavnom tek savremeno. Kad kažem savremeno, mnogi su već otišli, Ronija Reljića, Trkulju, ne znam šta nema, Rogića, baš sam ga kod Rogića i našao i tako dalje. To su neki su još Rogić, još živ, hvala Bogu. Ali ima jasno i starijih, ima i kolekcija je izvanredna, 20. vek. Radivoje Dražović, to je kako se valja raditi. I muzeji da mu zavide. Muzeji nisu ni na pola puta čuvanja i obrade dela koje on, i koliko on ulaže, prostor koji im obezbeđuje, konzervaciju, restauraciju, čišćenje, negovanje, dokumentaciju, sve što radi je na najvišem nivou. Dakle, ističem ga po tome, ima i drugima, kažem, ima izvanredne, mi smo neke obradili, kao što je kolekciju Jove Obradovića, dakle, ovo što je Adok nasledio, kao celo, to su dragocene kolekcije, ogromne kolekcije. Deo te kolekcije se možete da vidite u Čikaljubinoj u hotelu, jedan njihov je hotel, pa je tamo 50 komada stavljenih Čelebonovića, Veljka Stanića. Ali to se izlažu kopije? Ne, ne, kakve kopije, originali. Kakve kopije? Zašto kopije kad imamo originale? To su izvanredne kolekcije i tako dalje. Ja sam na ovu knjigu ponosan, žao mi što nemam. Da, nemam ove moj jedini. Kukaju ljudi, ja ponekad nađem poneki primjerak, pa tima koji kupuju. Molim? Hoće izaći ponovo ili ne? Mrkakav, jako je skupo. A ko je štampao? Jako je skupo. Izdavač je jedna skromna, ali zaljubljenici u svoj posao, Fondacija Plavo se zove. O njoj se ne zna mnogo, sem da ukucate pa da vidite. Oni su bili ti koji su zalegli, tražili nešto para, su dobili, dalo je nešto ministarstvo, a najveći deo je pripomoglo da dobije ovakav izgled i da izgleda osiguranje, koje i malo je poteška, da prostite, ja ne volim tako teške knjige, jer kad čitam pa stavim na prsa, hoće da me udavi. I za kraj, Nikola, šta biste vi da li kao poruku mladim istoričarima umetnosti koji bi mogli da krenu u vašim stopama, s druge strane mladim falsifikatorima? Falsifikatorima da se manu ćorava posla. Dakle, kad tad će to što rade da završi u košu. Ali mladim istoričarima samo ljubav. Ljubav i posvećenost svome poslu, a toga danas niti ima, niti vidim takvu posvećenost. Znate, ja naprosto sam od prve do posljednje toma bio posvećen onome što sam radio. Ja sam to i volao, tako sam i naučio mnoge stvari. Bez ljubavi nema ništa. Ako ne utkate sebe i svoje biće u ono što radite, tište ruke, nemojte ni da radite. Najbolje to reći. A za to je potrebno i mojim kolegama naročito da ih ne uhvati novac. To je ta zapadna paradigma. Telo. Dakle, ništa sebi u korist. Čim to gotovo, samo će manipulisati. Čim vam to bude postalo. Ja sam imao sreće da je moja supruga mi je omogućila u vreme kad sam stasao, kad sam imao obaveze i prema porodici i prema svemu, da budem oslobođen brige od toga, jer je ona prihodovala bolje nego ja. Ona je bila praktičar, ona je radila konzervaciju i restauraciju. Da se pogleda, vam popravi sliku, ikonu, da dotera, to je koštalo, od toga se moglo lepo živeti. A onda ja nisam imao nikakvog problema da bilo na bilo koji način da me kupite. Mogu se samo ovo što govorim iz sentimenta, iz takozvanih empatija, nepokrivenih, da napravim neku grešku inače. Ne. Dakle, to preporučujem mladima, da ih nikako ne uhvati novac. Oni moraju od nečeg da žive, ja znam, nisu vremena. Imam tu neke moje mlađe kolege koje pratim, koji imaju porodicu i obaveze prema porodici i malo popuštaju zbog toga. To nije dobro. Kad tad običe im se o glavu. Kad tad. Ja, koliko je na mene napadano i kretano, razbili bi me da su našli mrvicu. Da su senku našli. Nije trebalo mnogo da vas to krajče. Sekirom za vrat odmah. A oni nisu mogli. Da, apsolutno. Ja isto govorim, mi muškarci se brijemo, znate.
ujutro pogledate svoju njušku u ogledalo, pa ili vam odgovara ili ne odgovara. Molim vas, to pred sobom ste, jer čovjek je pred sobom najodgovorniji. Drugo, ja sam pomalo, nisam neki veliki vernik, ali u onom smislu nisam slučajno pominjao Avu Justina, znate, neki 10 Božjih zapovesti nešto znače. Trudio sam se da ih držim, išao takve ličnosti u istoriji moje, u ovom čim se ja bavim, jedna od takvih ličnosti je recimo Uroš Predić, znate, to je takvog čovjeka videti, to je, a on je ponekad naplaćivao svoj rad. Znate koliko se on izvinjavao kad treba da vam uzme dinar? On ga nije uzeo za sebe, jer se nije ženio, nije imao užu porodicu. A kad su umrli otac i majka, on je preuzeo da brine o braći i sestrama, njih je bilo puno i dece. I kad je naplaćivao, naplaćivao je za tu svoju porodicu, da im nešto pomogne, da mogu lagodno da žive. I ta njegova, to je potresno, dakle, srebroljublje je opasna stvar. Za nas, koji se držimo prave vere, ili se zovemo pravoslavci, srebroljublje je najveće iskušenje po meni. I naravno, hedonizam svake vrste. Ja nisam baš mršav, kao što vidite, nisam ni usukan, normalno živim, ali mi nije suština u telesnim sokovima. Nije mi suština. To je, kako se toga uspeju, napraviti nešto od sebe i ostaviti se nekog traga u ovome što ja radim. A ja radim i druge stvari, pišem knjige, petljam i tako dalje. Moja bibliografija je skromno rečena, treba da se pojavi negdje blizu 2000 radova. To je skribomanija. To treba naslagati, znate, bez obzira koliko dugo živite, ali sve je, što je mnogo, mnogo je, što je mnogo, mnogo je, znate. Imao sam jednog čitača koga nikad neću prežaliti. Jedini koji je ozbiljno čitao moje knjige bio je Dobrica Ćosić. Dobrica? Da, on pročitao, zamislite, kakav je to, ja ne mogu, ne stignem i njegove knjige sve, nisam pročitao kako valja do kraja i šta ja znam, a on svaku javi mi se odmah kad pročita, klimne glavom ili progunđa nešto ili već tako dalje. Ono je sve što mi je govorio, on je bio blizak prijatelj, to je društvo iz Simine 9. Dakle, to društvo je Dejan Medaković, Dobrica Ćosić, Živorad Stojković, njih iz Voja Đurić, to je jedno naše društvo, jako lepo društvo. I on je jasno prirodno čitao pre svega što moji profesori pisali, Dejan je moj profesor, a i Voja Đurić. Sad kad se, pa kad to nije kao što oni pišu, pa ja kažem, to je Dejan, ja kad bi pisao ko oni ne bi mi pisao, da ponavljate nekog, ne znam, nego imam neke svoje poglede, pa ako ti se učini, nekad bi mu se učinilo da je dobro i klimnom i glavom, kaže, potpuno sam nešto drugačije od ovog što je, pa rekao, mogu da gde vodem drugačije, jer kad pišem, pišem da imam svoje nešto da kažem, ali ako ću da prepisujem moje profesore, šta sam onda uradio, ništa, znate. Ne tako, to su te pouke koje bi za mlade koji krenu išli, dakle da ne govori ako nemaš svoje nešto da kažeš. Ako imaš da prepričavaš, to je prepričavanje, nećeš daleko odmaći. Imali ste priliku da vidite Nikolu Kusovca ekskluzivno i na delu, kako to izgleda kada dobije originalnu sliku. Ovo je bio Nikola Kusovac, jedan i neprevaziđen do sada.